every time you're skipping down the street. Think about the shoes upon your feet today. It's a magic world when your toes uncurl. Shoo people. Shoo people. Cipelići. Milek Čizmić, spasilac. Cipelići strašno vole da provedu sunčano popodne veslajući na jezercu. I danas je tako. Uživaš li piruetice? Da, zaista. Baš lepo od tebe što si me pozvao. Pogledaj samo one slatke patkice. Za nekoliko meseci te male žute loptice će se pretvoriti u prave bele patke kao njihova mama. Skituljak i pirueta su toliko zaokupljeni pačićima da ne gledaju kuda idu i... Mislim da smo se nasukali. Joj, Skituljko, šta ćemo sad? Pa pre svega sačuvajmo živce pa ćemo nešto smisliti. Znam šta ćemo. U pomoć! U pomoć, pomozite nam! Čini mi se da neko zove u pomoć. Pa to su Škituljak i pirueta. Dobar dan, Škituljko. Milek Čizmić, hvala Bogu da si naišao. Nasukali smo se ovde i ne možemo da se oslobodimo. Nema brige, Škituljko, idemo odmah po pomoć. Čekaj malo. 3 sata u patroli kraj Ježerča. 3:10 začuo poziv za pomoć. 3:12... Izvini, Milek, ali mogao bi kasnije da hvataš pribeleške. Pa da, naravno. Odmah se vraćam. Tu me čekajte. Slušaj njega. Tu me čekajte. Pitam se, da li je nešto upečao danas? Čekaj malo. Da, to mi je dalo ideju. Zdravo, Šljapko. Imaš li malo vremena? Naravno, šta treba? Pa, javio se danas jedan problem. Evo, što misliš, Skituljko, hoćemo li ovdje ostati i preko noći? Ne brini, pirueto. Ako nas iko može spasiti odavde, to je Milek. Zdravo tamo! Je sve u redu? Da, dobro smo. Zdravo, Šljapko. Došao si da gledaš spasavanje. Šljapko je važan deo samog mog plana. On će da zagazi u jezero što dalje može, a onda će svojom udičom da zakači čamac i da vas odsuče. Premeštite se zato napred da vas ne zakači. Razumem, kapetane. Spremite se, evo ga dolazi. Mislim da ću odavde dobaciti do čamca. Ajde, Šljapko! Zakačila se! Uspeće! Još malo! Odsukali smo se! Bravo, Šljapko! Šljapko polako privlači čamac prema obali i ubrzo su Skituljko i pirueta ponovo na suvom. Hvala Mileku, a hvala i tebi na pomoći, Šljapko. Kako si se samo toga dosetio, Milek? Ma nije to ništa. Šljapko je zaslužio pohvalu. Ma nema problema, to je onako moj jedini ulov danas. Shoo, people. Shoo, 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 shoo.